I pozdrav svima ljudi, danas ćemo s Vukijem da radimo neku foru, čekaj. Evo Vuki, čekaj, izađi za sekund. E, čekaj, ovako. Sad me prizovi. Čekaj. Tako da, evo, uzmi El Prima. Uzmi bilo koji Star Power. Ne, ovaj nogica Star Power. Nogica Star Power, da, kad je brži ono, znaš već. A ti? I ja, moram oba dva. Znači, koja je fora? Sad ću ti reći u rundi, idemo. Znači, moramo da se nađemo skroz gore gdje si ti radi onu foru. I da se zaglavi. Ne. Ima još bolje nešto. Mene je ovdje ovo došla ova mala... Evo, Vuki, tu smo. Nemoj da uzimaš gemove. A ti čuješ na ovo sam ovo? Ne. Mene je skoro ubio Frank. Evo ga, ubio sam. Dođi gore, Vuki, ja sam ti gore. Ja te čekam brzo. Moram da skupim oba dvojica. E, taman i ti imaš ulti, samo ja moram da skupim ulti. Čekaj. Ubio. Pa dobro, idemo. Sada ja prvi skočem pa ti. Prvi ti da napravimo nešto. Ne, nemoj tu. Da, tu. Tu, ajde. Ti, ajde, skoči. A nećemo to da se, nećemo da se zajebavamo. Uglavnom da te prizovem. Idemo bro ball da ja pokušam do 10.000 stigim. Nego ok, izađi. 10.000? Ovaj do 1.000 trofeja. A meni, tebi fali pobedu, meni fali... Ne, Vuki, ne da igraš. Ali nema veze, poslovim prizovi, ja ću odigrati jedno. Dobro. Aj nemoj tu, Vuki, polomit ću se to. Polomit ću se. Dođi. Polemici. Ja igram s Barlim i sa Rikom, igram s robotima. Pošti. Joj, dole nam gol. Kad pre? Pa i nama. Pa da gledam samo sam to. Pa upravo. Ovo moj samo sam tava je. Pa i moj bura, zazeli Barlim i Rik. Dobro, Riku, ali bar. Uzeli kolta i rosu i odmah crkaju. Ma daj mi primili gol. Evo ga, dobro je, uzeo sam je. Idemo. Imam taktiku. A ne, Riku! Šta si uradio konju? A konju da bi ko? Vidi, konji ne staje ispred mene, govno. A više ova ni taj njen bjer. Koliko me iznervira ovaj njen bjer. Ju, za malo da auto go. Ja šutno rekao iza na liniju. Bum gol! Vidi, ja ostao visu, bol me digo vis. Pred kraj, nego. Bio me digo. Bravo, ali ovaj Barli ništa ne radi, samo crkav. Vigde konji nabacili. Da, sam sada da bi mi starati u partijama. Oh my god, ne, Nita, evo je ga Barli, primit ćemo zbog Barlija konji. Ispucaj, bravo Barli, nešto si vredno uradio. Bravo, upatio je drugi put na liniju. Bravo. Bravo, Riko. Ti bar radiš nešto pametno, a ne ovaj bar. Ništa pametno. Oh my god, Barli! Drži je! Ne, Riko! Bravo, Riko, ispije! Ispije, bravo! Gdje sam ja skočio, uhvatio bol. Pa da, šta
rade ova dva kretina, opet su mi primili gova dva kretina. Ajde, to je mnogo zemlje za ovo. Ajde. A su nam dolaze kretina. Bore bi te bilo normalno, jel da? Da, ja ću prima. Ti uzmiš, ali. Kad li je u igri, digni ruke ti od majka, jel kad dopali ti metak, metak u čelo, ti uzmi spajka. Bore, zlajkat. Ovo pesmo moraš, jel to sad ti nema. Aj, čuti, bre. Igri, uzi, bun. Nemoj. Kapra se zove. Ovo je naš koči zove kapra. Ček. Aj, Voki, dodaj, molim te. Trickshot. Evo daj, ovaj dao. Čkara ga. Ja sam dao davdje trickshot. Ovo, vidiš, od ovo. Šapra. Šapra se mi zove. Oh my god. Već ovo je rubri. Kad mi dvoji su, igramo 3-2. Boraz, ovo je glup. Idemo, pobjede. Idemo. Na ovom akauntu, jo vidi, fali mi još jedan trofej. Ja ovo moram da skrivim. Brate, fali mi jedan trofej. Vidi, 9-9-9. Sve devetke. Da nije 6-6-6. Jao. Meni su desilo jedno da imam 6-6-6. Da, to je. Ili 3-3-3. Ja, to su najgori brojevi po meni. Bum, gol. Koliko je tebi najdosadniji broj da pišeš? Kad jeste vi učili do rimske brojeve? Da. Brate, trećaci u našoj školi tek uče. Mi drugaci učimo, a trećaci tek uče. No da. A Vikolt! Vikolt, konjina. Da. A neki tamo trećaci u prvom radu. Ja sam radio kako je, znaš što, meni teđu drugi razred tamo. Da, znam. A znaš, na primjer, kako se piše 508? Ne, nismo učili brojeve preko 500. Ali otprilike znam. E, primi! Brate, što radi ovaj Colt? Konj! Koliko smo imamo? Nemam pojma. 7 minuta. Bravo, Ki. Samo... na bre, ajmo još rundu pa da završimo ovaj video. Moraš ti da odlataš. Ajmo pregen, nema. Nema pregen, da bit ćemo još veći kretina. Pa ćemo posle kasnije da igramo. Kada završimo video duže, da ne bude ovo predugačke epizode, razumeš? Ja sam pobedio. Jo, da, jasno. Koliko je falilo, bre? Mene nervira ove koltove kad uzmeju. Samo pucu na sve strane. Da, to mene nervira. Ajmo, Sam Baba Pro. Sam Baba Pro, stvarno se zove. Ja sam Sam Baba Pro. Oh my god, ovaj primo kida, liče. Ova rosa ne zna ni šta da. Dobro se Sam Baba Pro. Sam Baba Pro. Gem baba hit. Evo ti ideš na ručak sutra neki. Na koji ručak? Novi Sad. Ja da. Ma da. A moram. Baš i ti. Moram. Pa moram. Jedino da ti pitaš mog tatu. Kako me nervira iz gemcova, jel primu? Ima, ili ako da imaš drugi stat? Mi ostajemo do kraja dan. Ma mi, dok se ti vratiš. Da. Je zvije. O, ma daj, kopnem se ruš jezira. Aj, piti stvarno da ne ide. Ne! Al kako nije stala, bre?
su dois dedos. Não. Vidi, nama stane na liniju, a njima kao nije maršal, što je fair ova igrica, brate. Daj, Gembab pro. Ajde, samo da promaši ovaj gol. Debila. A vi gdje ste? Viš, ovi nemaju pojma, ovaj nema pojma da igra. Rosa ne zna šta radi. Zar moramo, mama, da idemo u Novi Sad? A? A mogu ja da ne idem? Nije još jedan. Samo jedan. Nina! 15!